mi to dugo čekamo, ono, već gotovo godinu dana, to je njegova vječna želja I evo, mi smo sretni da je on. Svom ocu ću posvetiti. Champion Emelianenko Fedor. Thank you. Скажи, дал время подготовиться получше к нашему бою. Pa ja sam u šali rekla ono, ja sam u šali rekla jer kroz tih 10 godina njegovih mečeva, ono ja, kad je bilo naravno pobjeda, naravno I poneki poraz I tako, ja sam mu znala reći, ma znaš sine mi. Dobio sve što imamo da je on živ I da 28 bude kremen, ali to je nemoguće. To predstavlja sve moje treninge, svu moju krv I cijelu moju mladost. Posvećeno treningu. Jednom riječu, zato je za mene život, moj život. Kao što sam ja, ja sam još jače zagrizao treniranje I još više sam se posvetio sportu. A to se I vidi po mojoj rezultatu. Mirko Filipovic.